Ja ne verujem i dalje za njega, znaš? Pa ni ja, ali eto sam juče prva prišla i rekla mu, brate, ne da si licemer i pizza sa 100 lica, nego mi se bljuje od tebe. Ja sam mu samo rekla da ga ne kapiram jer je 2 minuta pre nego, pošto sam išla ja, pa on, jel? Da. I on me zajebavao kao Nego pričate se. Milan Tarot. Milan Tarot je epitet licemera sam sebi nakačio, time što je naprasno promenio mišljenje o Staniji. Koliko god sam navikla i na pozitivne i na negativne šokove, stvarno sam ostala bez teksta. Utoliko pre zato što je javno i pred svima nju vređao i nazivao pogrdnim imenima, da bi joj onda održao takav hvalospev pun tolikih budalaština da ja mislim da je cela Srbija ostala bez teksta. Mislim da me Milan podcenjuje izjavama, da li znam šta je to ironija ili sarkazam, zato što do juče, ili prekjuče kad je već bila nominacija, je pričao sasvim drugu priču, a sada pokušava da sebe opravda na taj način što će mi objasniti šta znači ironija i sarkazam. Ja sam njemu rekla da je licemerčina ili bip sa 100 lica, znači ljudi na šta mislim. I eto to kod mene ostavlja takve posledice da mi se osoba dotična gadi. I jednostavno imam averziju na njega i ne vidim po kom pitanju bi ja mogla da se uopšte više obratim Milanu. Što se tiče Ljube, nju još nisam provalio i za sad mi je ona okej. Moje mišljenje o Milanu Tarotu se definitivno promenilo za 180 stepeni, znači mislila sam da je stvarno čovjek cool, ništa mi nije bilo teško da mu pomognem, čak sam mu i leđa mazala, znači mislim da ima 10 lica i da je ofarban više, mislim sa ne znam koliko boja, eto. Za Jovanu mislim da je okej, ali isto koji za Ljubu možda kad je budem upoznao, kad skinem masku možda da se razočaram, ali za sad mi je okej. Stav o ljudima menjam zato što mi treba vreme da upoznam ljude. Neki su skinuli maske, neki ne. Naprimjer, prema Staniji sam imao predrasude iz novina, jer se ona slika gola za novine i onda sam mislio skroz drugu sliku o njoj. Međutim, pre 5 dana sam promenio